Olazimo uživo u Kijev. Kijev je ponovo posljednjih dana meta ruskih napada, a sve su češća pitanja sudbina rata i ruske agresije. S nama je profesor na Institutu za međunarodne odnose u Kijevu, Maksim Kamenjecki. Profesore Kamenjecki, dobar vam dan, dobrodošli. Prije svega, jučer je održana velika godišnja konferencija ukrajinskog predsjednika Zelenskog. Govorio je o toj namjeri ili zahtjevu o 500.000 novih dodatnih vojnika u Ukrajini. Je li to realno? Да, точно. Добро утро, господине Ладишич, и вам, и гледателям. Да, на той пресс-конференции стварно было питание о мобилизации, и то за войску верло битно, за то, что треба мінити войники на боєшниці і одержавати комплетну лінію оборони. Але президент споменув, односно, коли він говорив о комплетній ось ситуації, він і рекав, у чому найвероятніший проблем з мобілізацією, за що він розмішля далі підписувати те одлуки. За те, що тако велик брой, као што траже војно заповедништво люди кои би морали бити мобилизирани, око 500.000 до 500.000 люди, захтевају и напоре у господарству. Председник рекао да за сваког војника ради 6 плаченика пореза. Порезних обвезника. И зато 3 миллиона онда люди додатно требаю еще осигурати за таку количину мобилизированных. То стварно великий проблем, зато что сви знаю, да Украину напустил беден вечий брой, око 6 и нечто миллиона люди. И у господарства мора исто радити неко. Зато то питание с мобилизацией еще, колико видим, отворено. Кад говоримо о сегодняшнем стані у Украине, каким бисте га описали? Доста драматично, что се тиче господарства, что се тиче расположения людей, наравно, без дальнего. Međutim, питание... Kako će, to je isto bio jedan od jedna od točaka o kojoj su razgovarali sinoć novinari sa predsjednikom, kako Ukrajinci tražili barem neki odgovor šta će biti dalje. Koliko smo shvatili, radi se o tome da morat ćemo preći u neki pozicijski rat. И найвероятнее то, что трает и дуже время. Наравно, то не додає расположения овакой ситуации, кад веч имамо и питання блокада на западной границе у польской и у словачкой нечто, а и некі проблемы, кои су код савезника, попут САД и неких других земель, по питанню фінансування і помочі, єр стварно Україна се суочила з ізузетно великом лінієм, кою мора браніти. Практично комплетна границя, уключуючи подпону границю з Білорусією, Русією, Боєшніця, плюс та границя, коя з Транснистрією, то є істо проблем. І ові напади, кої сте споменули, кої сада се одвіяю сваку ночі, вони істо захтєвою неке отговори. І зато све укупно, ако узмемо, то утече драматично наравно на становништво. Али ми се држимо, јер немамо друге. Кад говоримо о руској агресији, каким сада видите потезе руског председника Путина? И он је говорио на годишњој конференцији. Чини се да је ключно питање хоће ли заиста на Украјини или Украјини се зауставити његове амбиције. Mnoge evropske zemlje govore i o potencijalnom sukobu Rusije sa NATO-om. Njemačka je odlučila uputiti 100.000 vojnika na svoje granice. Što to znači za Ukrajinu?
Ovaj trenutak, koliko vidim, Ukrajina na sebe odvukla praktički sve snage ruske vojske koja Rusija ima na raspolaganju. Sve što ostalo uz granicu Rusije sa drugim zemljama, to vrlo male kapacitete, a i to što sad Rusija dobila nove na svojim granicama, nove članice NATO-a, poput recimo Finske, i to što Putin prijetio Finskoj novim problemima, pokazuje tu politiku zapravo Ruske Federacije koja ona uvijek vodila. Jer pazite, što je zanimljivo u slučaju sa Finskom. Putin je spominjao da nema problema, nije Rusija imala problema sa Finskom od sredine 20. stoljeća, kad su bile, po njegovom mišljenju, riješena sva pitanja. Isto Putin govorio što se tiče Ukrajine, da Rusija nema teritorijalnih nekih pitanja s Ukrajinom. To što Rusija ušla u rat protiv nas, bilo s njihove strane obrazloženo zaštitom ruskojezičnih nekih ljudi, nekog stanovništva ruskojezičnog koji navodno bilo pod pritiscima ukrajinske vlasti. Ima još jedna činjenica. Zanima me kako se ona sada komentira ili doživljava u Ukrajini, a to je da Putin ponovo ponavlja da mu je cilj ovog rata denacifikacija Ukrajine. Što bi to značilo? Ako ne vojnim putem, namjerava li i dalje uspostaviti neku vrstu ili je li uopće moguće da uspostavi neku vrstu svojeg političkog utjecaja koji bi doveo do smjene ili do pada aktualne vlasti u Kijevu i dolasku neke nove proruske vlasti? Ja mislim da to nemoguće, ali Rusija pokušava napraviti nešto. Po meni to Ruska Federacija to je imperija 20%. Jer ona se u svakoj agresiji koja ona poduzimala zadnje vrijeme, ona oduzimala od neke susjedne zemlje otprilike 20% teritorija svim svojim mogućim potencijalima. Gruzija, Transnistrija, Ukrajina, to su te mogućnosti ove imperije koja teži prema nekom svjetskom poretku i tako nešto. Međutim, to što Putin pokušava napraviti u Ukrajini, to je maksimalno što oni sad mogu napraviti. Mislim, ruska vojska koja je planirala izaći na Lamanš u nekom jurišu prema NATO, ona sve što mogla napraviti, to oduzeti nama 20% teritorija i sad preći u opozicijski rat. Gotovo. Dalje samo korištenje nuklearnog oružja. To je ta stvarna slika ruske vojske i Ruske Federacije. Kako vidite poteze drugih europskih zemalja, pa tu govorim i o Hrvatskoj, u vrijeme izbijanja agresije ta retorika je bila snažna, smatralo se da javnom podrškom se zapravo prokazuju i oni koji nisu spremni pomoći Ukrajini. U Hrvatskoj smo imali zapravo jednu burnu raspravu u parlamentu u kojoj je premijer rekao da oni koji nisu glasali za upućivanje vojne pomoći, odnosno obuku ukrajinskih vojnika, će 100 godina nositi tu sramotu izdaje Ukrajine. Da li se Ukrajina sada osjeća kao da ima podršku svih tih čelnika, svih tih zemalja koje su na početku agresije pružale tako snažnu političku, pa i vojnu i ekonomsku podršku? Ova pomoć je vrlo različita. Stvarno u zemljama koje ste spominjali postoji razlika između nekih brda. Jedno brdo za jednu vrstu odnosa prema ukrajinskim problemima, a drugo brdo za drugu vrstu. To što se vidi na parlamentarnim različitim izborima, predsjedničkim izborima u drugim zemljama. Dakle, postoje shvaćanje nacionalne sigurnosti svakom takvom zemljom. Postoji
neko shvaćanje, razumijevanje šta bi trebalo, šta ne bi trebalo. U svakom slučaju, što se tiče financijske pomoći, naravno ona nama od vrlo bitnog značaja, vjerojatno to pomaže sada trenutno, uključujući pomoći Hrvatske i drugih zemalja, nama sada opstati. Što se tiče oružja, nama stvarno toga fali. To stvarno, bez ikakvog mislim smanjenja tog važnosti tog problema. Ali što se tiče obuke naše vojske, mi ne možemo, u čemu je bio problem, zašto stvarno što se tiče Hrvatske, ovo je bio krivi potez. Mi ne možemo na svom teritoriju obučavati vojsku zato što Rusi gađaju svako mjesto gdje se skupi neka vojska u većim količinama. Ali što se tiče Hrvatske, iskustvo koje može pružati sada Ukrajina za vas sigurno bitno i isključivo važno. Jer sad sve se promijenilo. Sad najveći gubici vojske na bojišnici od dronova, najviše korištenje dronova, korištenje antidronovskih različitih sredstava, to siguran sam da u Hrvatskoj takvog iskustva nema, skoro nula. Ali naša vojska bi mogla dati neko iskustvo i to što Hrvatska nije na to krenula, baš mi je žao i zbog nacionalne i vojne sigurnosti Hrvatske. Hvala vam puno, profesore Kamenjecki, na svim ovim izvještajima i javljanjima. Dragocjena su nam za razumijevanje situacije u Ukrajini i u Kijevu. Naravno, hvala vam i ovog puta i ostanite i dalje s nama u nastavku praćenja svih ovih najvažnijih tema. Jedna od njih je zasigurno i Ukrajina. Hvala vam. Hvala i vama i doviđenja.